Lazar Tejić, koji je optužen da je 12. novembra prošle godine u naselju Belvil ubio Bojana Mirkovića, priznao je danas da je on sam organizovao i počinio zločin. Veliko poštovanje, dobrodošli na kanal Srbija Info. Ukoliko vam se sviđa sadržaj, podržite rad kanala tako što ćete ga lajkovati i zapratiti. Ja sam izvršio ovo ubistvo, ali ostali sa tim nemaju nikakve veze, rekao je on, navodeći da je iz zatvora izašao 29. novembra 2019. godine i da je u jednoj kafani upoznao Bojana Mirkovića, koji je tamo radio kao obezbeđenje. Od njega sam kupio kokain, bio je komunikativan dečko, ponudio mi je da radim za njega, pa sam počeo da prodajem kokain. Naglo je počeo da uvećava količine koje je trebalo da prodajem za njega i ja to nisam mogao da postignem, a on je bio nezadovoljan. Nalupao mi je šamare i pretio da će da mi prebije ruke i noge. Ja sam se njega plašio. Uplašen i navučen na kokain sam rešio da ga ubijem. Ispričao je pred Višim sudom u Beogradu. On je naveo da je sam nabavio GPS uređaj, telefon i 2 pištolja, i da je odlučio da ga ubije u garaži gde nema nikoga. Kobnog dana ga je pratio preko GPS-a, sačekao da uđe u garažu i pucao u njega. Rekao je i da je sam sebi organizovao bekstvo u Bosnu, ali da nije uspeo jer ga je policija uhapsila u Loznici. Ostali optuženi Bojan Kovačević, inače očuk Tejića, Ivan Nikčević, Dušan Kokorež i Filip Ivanović, negirali su navode optužnice da su mu pomagali.